Ja se nalazim u Deliblatskoj peščari, odnosno u mestu Šušari, gde je prema rečima meštana trenutno jedna od najkritičnijih tačaka požara u Deliblatskoj. Ovde se sada vide i posledice sinoćnog širenja vatre prema Sušari, koja je, kako su nam rekli, tokom noći odbranjena, ali požar je danas ponovo aktivan i ponovo se gasi. Požari su se tokom dana razbuktavali kod Grebenca i Kajtasova, ali i na više drugih lokacija u peščari, tako da se situacija menja iz sata u sat, a jak vetar tome samo doprinosi. U gašenju požara i odbrani naselja, pored vatrogasaca i drugih službi, učestvuju i sami meštani koji već danima zajedno sa ekipama na terenu pokušavaju da spreče vatru da dođe do kuća i vikend naselja, te da napravi još veću štetu nego što je to slučaj u ovom trenutku. Dodatni problem su danas i ekstremni vremenski uslovi, visoke temperature i do 40 stepeni, kao i jak vetar. Požar je do sada, po zvaničnim podacima, zahvatio više od 3.500 hektara. Što se evakuacije tiče, za sada, kako su mi rekli, preventivno je evakuisano samo stanovništvo Trujnog naselja. Vanredna situacija proglašena je za Trujno naselje, Kajtasovo i Grebenac. U ovom trenutku situacija u Šušari, posledice sinoćnog požara, posledice požara prethodnih dana, ali i ovaj aktivan trenutno izgleda upravo ovako. Meštani kažu da nemaju dovoljno poverenja da se požar drži pod kontrolom, te da se boje za svoje kuće, pa i bezbednost. Mi smo sada prošli kroz veći deo zahvaćenog područja Šušare požarom. Ni na jednom delu nismo videli ni jednu ekipu koja gasi požar. Mnogo veliki deo je izgoreo, mnogo veliki deo gori bez snaga na terenu. Sve ovo što vidite iza mene je šuma zahvaćena požarom. Ja sam upravo sa meštanima prošla kroz centralni deo, odnosno kroz put koji vodi kroz celu šumu. Kao što možete i da vidite sami, na terenu nema helikoptera, niti pa čak bilo koje druge vrste pomoći. Put kojim smo prošli je potpunosti prazan. Ne postoje trenutno ekipe, barem na ovom delu terena, koje u ovom trenutku gase požar. Sada smo videli, kada smo izlazili iz šume, da dolaze neka profesionalna vozila, odnosno vozila nekih službi, međutim to nije ni približno dovoljno. Sada u ovom trenutku čujem u pozadini zvuk. Pa ne, to je samo zvuk vatre. To još uvek nije zvuk helikoptera. Tako da situacija u Šušari trenutno upravo ovako izgleda. Ovo mesto na kome se sada nalazim je mesto pod nazivom Grebenac. Ovo što vidite iza mene je sinoć tokom noći gorelo, a vatrogasci su gasili i pokazivali im sada kako su te scene izgledale do čak 4-5 časova ujutru. Ovo područje trenutno izgleda ovako, a kako su mi sada i objasnili, odavde je vatra otišla na Šušaru, koju ste takođe videli, koja je sada trenutno, po rečima meštana, u najgorem stanju. Tamo je požar još uvek aktivan. Juče je bilo veliki požar, opasno za selo. Jako blizu sela upalio se zelenicu kako kod nas u Grebencu. Došla je policija, zaustavili su nas, nisu hteli da nas puste da gasimo požar. Došli su vatrogasci, nisu radili apsolutno ništa. Kao i danas isto.
Prvo su došli ovi sa televizijom i to i onda su došli vatrogasci, stali tu iza mene da se slikaju, da se snimaju, ne znam ni ja šta. I mi meštani ovde koji smo sve radili sami bukvalno, stali smo ispred njih lepo da se vidi ko je zapravo radio i gasio požar i spasio selo i deo šume, koliko toliko. I oni su odmah pobegli u vatru kao da idu da gasu, ne znam šta rade tamo, možda su se sakrili, možda su otišli u vatru, neću da osuđujem nikoga, ali uglavnom da, mi sa sela smo najjača strana. Ja lično mislim da nije nedostatak opreme i personela, kako se kaže, osoblja, nego je to namerno rađeno da ne dođu ovde, kao i juče. Juče su se iznervirali i dok smo gasili vatru, čovek se iznervirao sa džipom, pakovao crevo i otišao. Jednostavno je otišao i ostavio nas sami tamo u vatru. A ovde ne bi znao šta da kažem, da je katastrofa. Od Peščare otprilike znam iz priče oko 5000 hektara. Ovde iza nas vatra tamo iza je prošla breg i otišla kod nas u šumu na njive. I mi jednostavno što možemo da radimo je da čekamo ovde vatru da se približi i da gasimo, da štitimo bar put. Jer od šume ne možemo ništa da radimo, nismo dovoljno opremljeni za to, ni trenirani, ni ništa. Nemamo opreme. Mnogo više od toga. 3500 je malo. Malo je reći jer po satelitu se vidi da je pola Deliblatske Peščare već izgorelo. Po satelitu ono je Google Maps. Ali zvaničnih podataka još uvijek nemamo jer niko ništa ne kaže. Ovo je sve nekakva enigma za sve nas jer ne znamo šta se dešava. Niko ništa ne kaže. Ovi vatrogasci su došli, nisu nam neće onako da sarađuju s nama lepo. Evo meštani se bore već 2 dana, juče je bilo baš katastrofa u selu, približilo se selu vatra iz šume. Meštani su zajedno sa vatrogascima uspjeli da ugase to, ali ne znam, nekako je sve ovo čudno. Imamo samo lopate i to je to, dobili smo nekoliko onih prsluka za gašenje i to je to što smo dobili od njih. Imamo naše lopate i tako golim rukama idemo na vatru. Danas smo ovdje ceo dan jer vatra gori za nes pa smo čekali ovdje, ovo je zadnja linija nekako odbrane da ne bi išlo još prema selu. Tako da vatrogasaca danas nije bilo, helikoptera nije bilo, mi smo zvali da dođu pomoć, ali ništa od toga. Tek su sad, kad je već sve izgorilo i kad je prešlo na onu drugu stranu prema Zajgačkim brdama i prema našom ataru, gdje imamo tamo suncokret, kukuruz, vatra je prošla i tamo i tek su oni sad došli, ali ni oni nemaju opremu adekvatnu za ovakav požar kao što se dešava sad kod nas. Prošli su ujutro, ali ne znam tačno na kojoj lokaciji, pošto na više lokacije ovdje gori ovdje kod nas, gori u Kajtasovo, veliki požar i u Šušari. To je onako linijski, dosta dugačka linija i možda su tamo došli, ali i da su prošli, to je bilo par puta i to je to. A evo vatra je gorela, znači da nisu ništa pomogle. Iza mene ovo što gori jeste specijalni rezervat prirode, šuma prve kategorije u Deliblatskoj Peščari. Kao što možete da čujete, meštani su zbunjeni, ne znaju zašto je sve ovako organizovano i zašto vatrogasaca često nema na terenu. Videli ste i sami, prošli smo kroz baš ovo iza u trenutku kada nije bilo baš ovako intenzivno i nigde nismo videli nikoga ko na profesionalan način pokušava da ugasi ovo žarište koje se nalazi iza nas. Trenutno su ovde na terenu samo meštani sa lopatama i par traktora. Dolazi još jedna noć na Deliblatskoj Peščari i sudeći po onoj sinoć ona neće biti laka ni za malobrojne vatrogasce koji su na terenu, ni za meštane koji strahuju za svoje kuće i svoje živote. Ne znamo još uvek koje područje je zahvaćeno. Zvanične informacije kažu 3500 hektara, nezvanične kažu mnogo više.